Pripremat ćemo 4 korice, a za jednu nam je potrebno 4 belanca, 4 kašike šećera, 2 kašike brašna, 50 grama pečenog mlevenog lešnika i 5 grama praška za pecivo. Belanca mutimo uz postepeno dodavanje šećera. Pošto umutimo belanca, dodajemo brašno, lešnik i prašak za pecivo. Spisak svih sastojaka uvijek možete pronaći ispod videa. Ispod naslova pritisnite one 3 tačkice. Sada sve ove sastojke fino sjedinimo i kada ih sjedinimo, masa za koru nam je gotova. Dok ovo radimo, rena nam se zagreva na 180 stepeni. Obložimo pleh 26 cm i stavimo cijelu ovu smesu za koru. Ravnomerno razvučimo i nosimo koricu da se peče. Na potpuno isti način pripremamo i preostale 3 korice. Korica se ispekla, vreme pečenja je 15 minuta. Ko nema 2 kalupa, odmah neka je vadi, ali neka je ostavi na papiru, da se tako zajedno hladi kako se ne bi skupila. Ko ima 2 pleha, odmah ovaj drugi u rirnu. Evo, korice sam ispekla, ostavljam ih sada da se ohlade dok ja budem kuvala kremove. U šerpu sipam 450 ml mleka od 500. Nosim na vatru da provrijem. Od kora nam je preostalo 16 žumanaca i ja ću iskoristiti 6 žumanaca za prvi krem. Pravit ću 2. 6 žumanaca mešam sa 200 grama kristal šećera i 90 grama skrobno brašna. Tome ću dodati ovo preostalo mleko, nekih 50 ml, možda malo više, sve to možete otprilike. I sad sve mešamo. Kada mleko provri, sipamo ga polako u razmućena žumanca i mešamo sve zajedno. Sad sve vraćamo u ovu šerpu i nosimo na vatru da se kuva. Krem kuvamo na srednjoj vatri kako nam ne bi zagoreo i kada dostigne ovu gustinu skidamo ga sa ringle. Preko stavljamo kesu ili foliju kako nam se ne bi uhvatila korica i ostavljamo da se ohladi do sobne temperature. Preostali 10 žumanaca koristimo za krem i mutimo ih sa 150 grama kristal šećera. Mutimo ih ovako par minuta i kada ovako posvetle, nosimo ih na paru da se kuvaju. U jednu šerpu sipali smo 1 do 2 cm vode i sada na nju stavljamo ovu šerpu sa žumancima i čekamo da provri na srednjoj vatri. Od momenta kada voda provri, kuvat ćemo nekih 10 minuta. Nakon 10 minuta kada je krem kuvan, kada povučete varjačom, ovako će vam ostajati trag. Sada ćemo dodati jednu mlečnu ili noiset, čokoladu najlepše želje. Kada se čokolada potpuno topila i povezala sa kremom od žumanaca, skidamo ovaj krem sa pare kako bi nam se ohladio, a hladimo ga uz povremeno mešanje. Ohlađeni puding prvo razbijemo mikserom. Dodajemo zatim 125 grama omekšalog maslaca. Posebno mutimo 200 grama šlaga u prahu sa 300 ml hladnog mleka. U prethodno umućeni žuti krem dodajemo 2 pune kašike šlaga i mutimo sve zajedno. Seckamo zatim ovu jednu čokoladu najlepše želje sa keksom. U prethodno umućeni fil dodajemo ovu iseckanu čokoladu i 50 grama pečenog mlevenog lešnika. Zatim spatulom sve zajedno mešamo. Drugi krem su nam ova skuvana žumanca i čokolada. I ovom kremu dodajemo 125 grama omešalog maslaca i mutimo sve zajedno.
I drugi krem nam je gotov. Na tacnu stavljamo prvu koru, pa na nju stavljamo pola ovog žutog krema. Preko stavljamo tanak sloj šlaga. Preko šlaga druga kora. Na drugu koru ceo čokoladni krem. Da bi vam torta bila čvršća ili da lakše mažete ove kremove, uvek možete okolo da stavite ovaj kalup u kojem ste pekli korice. Sad na ovaj čokoladni deo opet tanak sloj šlaga. Preko šlaga stavimo koricu, ostatak žutog krema, tanki sloj šlaga i četvrtu koru. Za glazuru koristim 100 g mlečne čokolade najlepše želje i dodajem 2 kašike ulja i 1 kašiku mleka. Sve ću to otopiti u mikrotalasnoj. Možete da otopite i na pari. Otopljenu čokoladu prelivamo preko gornje kore. Za dekoraciju torte okolo 120 g crne čokolade otopila sam u 200 ml slatke pavlake, ohladila do sobne temperature, a onda stavila u frižider da se hladi zajedno sa tortom. Posle toga sam izvadila iz frižidera i umutila mikserom. Nemojte da se uplašite, ta masa je prvo dosta retka, a onda se zgusne u ovako fini krem.